Pre nego što kažem par rečenica o gospodinu Nenadu Kariću, Kareliju, sa njime me je upoznao moj sad prijatelj veliki Zoran Antonijević iz Lazarevca, odnosno iz Vrevaca. Rodom iz Vrevaca. Inače, Lazarevac, evo baš sam malo pre pričao gospođi Biljani Pavlović, ja posebno volim zato što je moj deda živeo i radio u tom gradu malom, koji, u kome sam ja porastao. I stanovali su tamo za vas, za Lečane, koje znate da je Lazarevac, kod te Ćirine pruge. I tu smo živeli, odnosno ja sam dolazio kod babi i dede, i nismo smeli da priđemo pruzi bliže od 20 metra, jer nam je baba to strogo zabranila. Sine, kaže, tu pređeš tamo, dobit ćeš vatre. I ja sam se plašio babe zbog toga, zbog voza. A večera sa nama je gospodin Nenad Karić Kareli, pre svega umetnik, a po zanimanju veka električar, uklopničar u trafostanici 110/35 kW u Vrevcima na niskom naponu, visokom naponu, radnik RV Kolubara. Rođen je 1.3.1970. godine u Aranđelovcu. Živi, radi i stvara u Lazarevcu i otac je ćerke Jane. Učesnik je rata, kao i pripadnik rezervnog sastava Vojske Jugoslavije prilikom NATO bombardovanja 1999. na Straževici kod Rakovice. Izradom karikatura, zaštitnih znakova i pisanjem se bavio od 1994. godine. Gledajte, kad sam vidio jednom njegovu, to nije karikatura, to je intelektualni rad, i osetio sam se ovog Jugoslava Vlahovića, pa tamo ne mogu se setiti komu je pisao recenziju za tu jednu kući, je ta knjiga njegovih karikatura, to u stvari nisu karikature, nego je stvarno neko tamo napisao da je intelektualni rad, a ovaj par ovih karikatura tamo ima ona kada srpska majka gađa majkom svoje američke avione, pa još ona ribica kako izlazi iz koja hoće da se oslobodi tamo nekih drugih ribica, pa preskoči tamo ono tamo ekspres lonac ili već sa, mislim, to može samo da smisli čovjek koji ima u glavi, znači, veliki intelekt. Autor više samostalnih izložbi karikatura. Rudarstvo 98. godine u Rudovcima. Alkoholizam i narkomanija 2001. godine, Galerija Savremenici Lazarevac. Kolubarski vez, tema Kolubarska bitka 2005. Galerija Simonida, Dom kulture Lazarevac. Ovo ništa ne valja, predstavljeni logotipi i karikature koje su bile nagrađivani u zemlji i inostranstvu. 2019. biblioteka Dimitrije Tucović Lazarevac i u 7. osnovna škola na teritoriji opštine Lazarevac. E, ne dam bre, tema Prvi svetski rat, 2020. biblioteka Dimitrije Tucović Lazarevac i Centar za kulturu Lazarevac. Oslušni srce, promocija zbirke pesama u biblioteci Dimitrije Tucović Lazarevac. E, ne dam bre, tema Prvi svetski rat, 2022. Dom kulturne Hadži Ruvim Lajkovac i osnovna škola Baroševac. Izložba karikatura i predstavljanje knjige poezije Oslušni srce, 9. mart 2022. Srpski kulturni centar Ćirilica, Beograd, to je večeras kod nas. 1996. na danima humora za decu, međunarodnom festivalu u Lazarevcu, izlagao je zajedno sa zarevačkim karikaturistima Milanom Pop Novakovim, Dušanom Smiljanićem, Milanom Gambelićem i Martinom Trebotićem. Bavi se pisanjem pesama, aforizama, kao i crtanjem karikatura, logotipa za koje je više puta nagrađivan na domaćim i internacionalnim konkursima i festivalima. Ja sam malo pre vidio jednu pesmu koja se zove Žar i setio sam se jednog mog dobrog drugara koji drži kafanu Žar i odmah sam u postu. Tako da će Mita da dobije večeras ovu pesmu, on je naš prijatelj. Osim nagrađivanih i drugi radovi su u oštroj konkurenciji, međunarodnoj i domaćoj konkurenciji, selektovani
od strane stručnih komisija i izlagani i objavljivani u katalozima i knjigama karikatura u Belgiji, Ukrajini, Kini, Južnoj Koreji, Tajvanu, Italiji, Turskoj, Kipru, Japanu, Portugaliji, Hrvatskoj itd. Karikature su objavljivane i u domaćim novinama, Večernje novosti, Blic, Ošišan, Jež, Kolubara, Kolubarski sindikalac itd. Dobitnik je nekoliko nagrada za karikature na međunarodnim konkursima i izložbama. 1997. godine u Južnoj Koreji, 1998. u Japanu, 2000. u Tajvanu, valjda nas ti žuti ljudi, kako se to kaže, lepše razumeju nego ovi beli. Imam tamo vezi. Mene sad kad bi neko pitao koju ćeš državu da posjetiš, ja bih rekao Severnu Koreju. Zašto Severnu? Pa za ina. Specijalne nagrade u Vlasotincu 1999. godine, 2003. u takođe i Kruševcu. I drugu nagradu 2004. na Čivijadi u Šapcu. Član je Srpskog akademskog društva Bizantija Beograd i naravno Srpskog kulturnog centra Ćirilica Beograd. Nenad živi u ulici Nikole Vujačića, 36A, 11.550 Lazarevac. Ja, i ko hoće, znači ta, to je ta poznata ulica Nikole Vujačića, gde je živjela moja baba. Ona je živjela u projektu. Ona je 36, a ja 36. Ona je, da, 36A. I deda normalno. Pa, hvala vam, gospodine Nenade, što ste nas večeras, da kažemo, počastovali svojim prisustvom. Hvala i gospođi Biljani Paunović koja se odazvala. Biljana Paunović, izvinite. Jasmina Ivanković. Što ste došli ovo rečete ovo veče i naravno, Zoti, hvala tebi što nas ovako lepo iznenađuješ u Srpskom kulturnom centru koji zadnjih jedno pola godine, godinu dana. Eto. Izvolite, Zoti. Evo, ja ću da se pre svega predstavim za one koje me ne znaju, Zoran Antonijević, rodom iz Vrelca, živim u Lazarevcu i veliko mi je zadovoljstvo i čast što mogu da vas sve pozdravim koji ste došli, članovi Srpskog naučnog centra, članovi Ćirilice i prijatelji i poklonici lepe reči i lepe karikature. Naravno, zahvaljujem se i gospođi Jasmini Ivanković, direktorki biblioteke Lazarevac, Dimitrije Tucović, koja velikim trudom i naporom podržava sve naše radove na toj teritoriji, kad god može, izlazi nam u susret i sa prostorom i sa pomoći svake vrste. Ja pre nego što razgovaram ono sa našim večerašnjim gostom, zamolio bi našu mladu umetnicu, Biljanu Paunović, inače prvaka Srbije u Fruli i dobitnika mnogih nagrada po festivalima Srbije, učesnika na promocijama naše narodne radinosti i narodnog stvaralaštva u Parizu, pa evo da malo čujemo kako naša Bilja za sve vas i nas svira. Dragog gosta koji je sa nama večeras ovde, Nenada Karića Karelija,
Pa evo, ja bih postavio nekoliko pitanja da ga malo bolje upoznamo i da vidimo kako su počeli njegovi prvi radovi i koji su bili prvi radovi. Čuli smo da je to bilo davne 1994. godine. Gospodine Kareli, izvolite. Ja sam počeo da se radi, da radim karikaturu tu negdje 94. 95. Kod vaši poznatog srpskog karikaturistu Milana Popovakova, više iz neke radoznalosti, nisam znao uopšte da crtam, pa sam tako krenuo, taj mi je svet zaintrigirao i onda sam prvo počeo da radim za neke lokalne novine, pa za ove dnevne, a prvo sam prešao na takmičenja i konkurse karikature, gdje pročitao je gospodin Đošić i bilo nekih i uspeha. Lepo je kad vam neko potvrdi da vaš rad nešto vredi. Drugo, ti konkursi obično su, stroga je selekcija radila i onda je teško vrlo proći uopšte na izložbu, a kao ne dobiti dalje. Vi ste počeli relativno kasno da se bavite umetnošću u nekim vašim 24. i 25. godinama. Ko su bili vaši mentori koji su vas uputili na početku karijere? Pošto ste krenuli prvo sa logom i logotipovima? Pa ne, prvo je karikatura. Taj svet me uveo Milan Popovakov, pre svega i ostali razrevački karikaturisti, Dušan Stiljanić, Milan Gabrijanić, Martin Trebotić manje, a u svet logotipa tu je Milovan Ivanović Mihele, on je pokazao tu neke tajne koje su bitne za izradu zaštite znaka. Inače, i karikatura i logotip imaju jednu sličnost, to su grane primijenjene umjetnosti u kojima vi kao autor se iskazujete na jedan ili drugi način, zavisi, karikatura traži svoje zakonitosti, a logotip nešto drugo. Znači, prva vaša velika ljubav i opredeljenje kao umjetnosti bile su karikature, zatim dolaze logo i logotipovi. Uradili ste dosta tih svojih radova. Da li se sjećate otprilike koliko je to bilo, ako bi se sabralo da za ovih skoro 30 godina vašeg rada? Ima li neke cifre? Apsolutno ne znam. Ne znam, nekoliko hiljada sigurno, ali sad koliko je tačna cifra. Iz ove vaše biografije vidjeli smo da ste se stvarno potrudili da učestvujete na međunarodnim konkursima. Koliko ja znam iz ovog našeg prvog upoznavanja, vaše neke karikature nalaze se i u Muzeju mira u Japanu. Jel možete nešto da kažete o tome? To je bio konkurs koji nije nagradni, ima i takvih konkursa. I na poziv, to je Muzej mira, u stvari jedina zgrada koja je preživela napad, da tako kažem, pada atomske bombe, ostale su delovi ruševine, oni su, Japanci su toga napravili Muzej mira i pozvali su autori celog svijeta se da zovu. Ja sam poslao 4 rada, mislim, i oni su kao potvrdu da su moji radovi slikali te filma fotografije na temu mir. I to je u postavci Muzeja mira u Hirošimi u Japanu. Od Japana vi ste učestvovali na drugim, skoro na svim kontinentima. Prva nagrada mi je u Seulu, u Južnoj Koreji, gdje sam prošao, ja bih to tako kažem, kad više autora iz ove zemlje pošalje radove, jedini kao jedini autor iz Srbije, dobio sam neku specijalnu nagradu i žao mi je taj rad, nema, ima tu neku katalogu. Jako upečatljiv i to mi je u stvari otvorilo, dalo neku snagu da radim dalje. Možda da nisam imao te neke stvari, možda bi otpustio, to je bilo ratno vreme, pa je se događalo sve i svašta u ovoj zemlji, tako da sam dobio, kasnije se to otvorilo, dobio sam recimo u Kruševcu prenagrađen. Ovaj rad na temu ozonska rupa, ovaj je rad bio na konkursu, tema je nezavisnost Ukrajine,
sad ovo što mi je blisko, ovaj rad nije nigde prošao, ali je meni mnogo drago. Ovo je bio četvrti na konkursu mladih karikaturista u Belgiji, tri prve nagrade, ima moja sledeća bila, tako se to vede, ali to je zbog onog dole rada, zato što se ta dva rada poslao, a bilo je bombardovanje 99. i onda je NATO, ja u Briselu je, i tako se pogodilo da ja ne dobijem nagradu, ja to su kvalitetni. Da naša žena obara avione. Jesu, jesu, naše majke koje čuvaju ovaj, tu, taj rad je doji malu bebu i obara kapljica mleka, avione. Eto, to je, ja sam kao autor hteo da taj prikaz nekog nemoćnog, ali jako odlučnog, tu stvari slika našeg naroda. Evo, mi polako se primičemo jednom od vaših najznačajnijih radova u posljednje vreme, ali vi ste radnik rudarskog basena Kolubara i ovde vidimo jedan interesantan logo za koje je vezana jedna mala kratka pričica, pa da bi nam to rekli o čemu se radi? To je, ovaj logo sam radio, to je fantastički klub Kolubara, na koji sam ja dugo igrao, sad sudim i pomažem, ali igram povremeno. Zanimljivo što sam ga radio 4 meseca, sad kad bi kažete 4 meseca, znam. Idejno nisam bio zadovoljan rešenjima, dok nisam došao do ovog rešenja i ovako kao autor ja težim da izlazim iz tih nekih klišeja i da je taj neki moj rad koliko toliko originalno, a vi znate da je more tih zaštitnih znakova i ako pričamo o logotipu i o logo, ovaj, tu je jako bitno da imate neki svoj rukopis. Sad ne možete baš na svakom ovaj, znaku, to da bi upali neku sivilu, ali jednostavno za logotip je jako bitno da je efektan, upečatljiv, i da ima svoju priču, da oslikava tu firmu ili sportski klub ili već šta predstavlja, da je to znak, vi vidite o čemu se tu radi. Evo recimo ovo je znak sindikata elektroprivrede Srbije, ono tamo je recimo etiketa za domaću rakiju, gde sam osmislio celo to, čak i naziv, stavi svat, i tako, recimo, možda je ovo zanimljivo, da ustavim, da nisam baš. Recimo ova slova, vidite, to je svako slovo konstruisano posebno i svako ima svoju priču. To je pozivnice za venčanje piše i ovo je to reklama koja je tu bila dugo na magistrali kad se ide iz pravca Čačka prema nekoliko je bilo ovih, sad ih nema, poskidali su. Evo recimo ovo je eto, grupa Iva iz Belo Luke, naravno ovo je crno-belo, to je, naravno vam pokazujem ove ručne radove, to ide na obradu kasnije kompjutersku i boja se bira i ovde je u pitanju zelena boja. I recimo, ovo je zanimljiv, ovo je bio konkurs za prve srpske, 200 godina prvog srpskog ustanka. I ovaj, što se tiče logotipa, ja sam jedan od retkih koji je ostao da se izražava ručno. Znači, uglavnom se to sad radi u raznim programima na kompjuteru, međutim, ta ruka, ništa ne može zameniti ruku za neke stvari, zanatske, tako je ovo osnova, ja bih svakom mlađem preporučio da prvo ručno radi, pa onda da pređe na kompjutersku obradu, jer će da izgubi dušu. Čak i da je nepravilno, čak i da nije, čak i da je mrlja neka, tu nema veze. Bitno je da taj, to što ste hteli da kažete, vidite, to je, ja sam tako i hteo kroz znak da kažem da je prvi srpski ustanak kad je bio pre 200, tad je bilo 200, sad je više ovaj, godina, da se predstavite i odgovorite temi, tako. Eto, to je što tiče da, ajde, pričemo. Da, evo, idemo što drže polako ka knjizi Osušni srce. Evo ja ću samo jednu crticu, malo pre kad sam rekao rudarski bazen Kolubara, kad god vidim Kolubaru ja pomislim na rudarski bazen. Interesantno je da ste vi radili za sindikat Kolubare, rad koji je dobio prvu nagradu i koji je proglašen na konkursu za najbolje, a nikada nije. A nije nikad realizovan, pa to nije do mene. Stiže zapinu, baš pesama.
Evo, ja bih vam obratio prvo sa nekoliko pesama, pa bih posle zamolio mog izdavača, Jasminu Ivanković, njenu instituciju, da se on obrati nešto više kaže o pesmu. Pesma se zove Patrijarh Pavle. Čovek sa Bogom milim u dušu ko cvet se usadi. Tih, smiren i pravedan sa jedinim parom cipela. U jeku strašnih ratova nikao iz zdravog semena. Spokojan i neprimetan čovek za sva vremena. Prođoše doba krvava molitvom patrijarha Pavla. Pečat neizbrisiv ostao, lik sveti on je postao. Neka se zanavek pamti, njegova sveća nek plamti, patrijarh, dobar kolebac, naš otac i živi svetac. Oprosti im Bože, oprosti im Bože, ne znaju šta rade. Što to seme zla među ljudima sade? Oprosti im Bože, otvori im oči. Nikom, a ni sebi, oni neće pomoći. Ponizno te molim, s očiju iskloni. Seme dobra, Gospode, daruj nam, pokloni. Sad bi, pošto evo recimo zašto su ova brda tako važna, šuma što rosi, livada vlažna, očito neko voli da krade, da mu šake i tuđe padne. Zašto su reke krvave bile, što naše, što tuđe živote pile? Zašto? Oni bi svugde, mi nemamo gde, i ovo malo i to im fali, ucene, pretnje, opet smo tu, čekamo zlokobnu silu veliku. A ko je vera, ko je nevera, pokažu jasno ta zla vremena. Nadam se, verujem da su prošla i njima i nama nikad ne došli. Samo da je izvinite što ima ovde ljudi. Evo, da iznenadim neki. Porta. Porta od hrama, a ona sama na skamiji je plakala. Sunce se stidi, okolo tama, i ono ko da je u suzama. A ona plače, i ja sam plakao. U crkvi ovo je venčao, anđeo pao je i negde drema, a moga sela nema. Suze mi njene lice kvase, venčanja, sela, priseća se. U ovoj crkvi, da, rekla je, rodno nam selo nestaje. Kolo se veselo igralo, igralo celo je selo, a đavo crni nikad ne drema, a moga sela nema. Thank you.
sad će nam se obratiti naša draga direktorka biblioteke Dimitrije Tucović iz Lazarevca, koja je napisala recenziju za ovu knjigu, a inače biblioteka Dimitrije Tucović je izdavač ove knjige. Ja ću izvoli i drago mi se zavljati. Hvala lepo. Dobroveče svima. U ime biblioteke nekoliko puta je pomenuta večeras, pre svega iz razloga jer je Karelić, Nenad Karić, o kome večeras govorimo, naš zavičajni autor. I mi zaista sa ponosom govorimo o svim našim autorima. Kada kažem našim, Lazarevac zaista ima mnogo i slikara, mnogo i karikaturista, i mi ih sve zdušno podržavamo, ali ja ipak vodim biblioteku i najviše se obradujemo kada nam se pojavi jedan pesnik. Kareli je, uprkos tome što ga je i šira javnost, ne samo Lazarevačka, znala kao umetnika, u ovu avanturu objavljivanja knjige ušao onako stidljivo. Mi smo njegove aforizme i stihove čitali prilikom otvaranja izložbi. Meni je zaista žao što večeras sa nama nije Aleksandar Karić, koji je najavljen u objavi za ovaj događaj iz porodičnih razloga. Aleksandar je glumac koji je divno čitao i iznosio te aforizme. I onda je jednom prilikom Kareli došao kod mene, inače divno sarađujemo, i ova izložba koju vidite u potpunosti je kompletnu izložbu namenjenu obeležavanju Kolubarske bitke, godišnjice, poklonio biblioteci. I inače to je segment Karelijeve ličnosti o kome večeras nije bilo reči. Kareli je veliki humanitarac, on je sam prilog od knjige koja je prodavana u Lazarevcu, preusmeri u humanitarne svrhe. Nama kao ustanovi redovno pomaže, tako da što za naše nagradne konkurse daje svoje radove. Tako je jedan od radova koji je nagrađen, ja mislim, u Japanu, čak bio glavna nagrada na našem festivalu. Ali da se vratimo o knjizi, tema je knjiga. Kareli je jednom prilikom došao kod mene i kaže, znaš Jasmina, ja pišem poeziju, onako, stidljivo malo, i kaže, dobro, to je lepo, nešto smo čuli, ali kaže, to, znaš, to su pesme za pevanje. I kažem, dobro, sad Nenade, po meni je svaka pesma za pevanje, jer da li je pre nastao tekst ili je pre muzika, uopšte nije bitno. I zapravo mnoge velike pesme naših poznatih pesnika se pevaju, one su i kao otpevane pesme na kompozicije postale čak popularnije i dobile jednu drugu dimenziju i jedan drugi život. Kaže, da li bih ja mogao da donesem te pesme da pogledaš? Ja kažem, naravno, mislim, ja sam ipak filolog, ja sam profesor, nisam baš mnogo radila uređenje knjiga i tako, ali sam radila, zašto ne bih pogledala? Kareli je došao i doneo mi više od 200 pesama. To je tako kao onako rasprostro. To je samo deo. Da. Zapravo, sve to što je Kareli akumulirao godinama, radeći, evo, gospodin je pročitao Trafostanici, ne znam već gde, to je nekako krenulo kao jedna erupcija koja je onako bogata motivima, bogata sadržajima, bogata nasleđem koji je Kareli nekako prikupio od tog, malo pre gospodin govorio i o Šargiću i o Mitiću, da, i o svim tim divnim mladim ljudima koji o tom našem bogatom nasleđu govore, a koje nekako, imam utisak da je ova sva kaotična krizna situacija nekako izbacila iz nas na površinu. Kao da mi nismo svesni svega toga šta imamo dok ne dođemo do nekog momenta da to, eto, nekako izađe. Rekao mi je da je taj rukopis lektorisan, odnosno sve to što je doneo. Ja sam to pogledala, na dva ili tri mesta su bile ispravljene samo zapete i jedan naslov. To je sve bilo od lekture.
gospođa koja je prilično stručna, koja je to dato da uradi, jednostavno se uzdavno tome nije snašla. I onda je krenula ta avantura. Ja moram da kažem da je Nenad bio poslušan, dobar saradnik, ali nije baš lepo slušao sve ono što sam ja rekla. Negde smo se malo mimoilazili, negde smo se natezali. On kaže, ova pesma mora da uđe u zbirku. Ja kažem da, ali pod uslovom da je doradiš. Zašto vam sve ovo pričam? Zato što mislim da smo Nenad i ja našli neki zajednički jezik, da sam ja uspela da tu knjigu, barem što se moje struke tiče, dovedem u formu, dovedem u oblik koji je prilično dobar, a da zadržim autentičnost Karelijevog izraza. Da ja ne unosim neke korekcije i neke izmene koje bi uništile ono što je on zapravo želeo nama da prenese. Najviše smo se dvoumili oko naslova. On je imao neku formu koja je, po mom mišljenju, bila onako dosta, kako da kažem, stereotipna. Nije na pravi način odražavala ono što je Kareli želeo da kaže, a zove se Oslušni srce, a moglo je da se zove i Obris duše. Pesma Obris duše je završna u ovoj knjizi i, kažem, po njoj je mogla da se zove čitava zbirka i ona je nešto kao Karelijeva programska pesma. Ja ću vam je sada pročitati. Obris duše. Pevušin pesmu pitaju ljudi, kome ćeš to da prodaš? Pesmu ne pevam da bih zaradio, nemam tu šta da dodam. Pesma je obris duše, duša se ne prodaje. Prvi zrak posle oluje, dugine boje krade. Pesme ću pevati tako u inat, dok noge mene nose. Šta duša želi, ona i priča, pevaju oni što vole. Pesma po kojoj je zbirka dobila naziv, ja sam malo pre nešto zabeležila, nadam se da ću sada moći da je pronađem, zove se Oslušni srce. Srce nek se zakune, da ne volim, to ne umem. Ljubav se dušo ne meri, volim da volim, ne zameri. Oslušni, srce ti šapuće, da vara ono ne ume. Usmiraj dana, usvanuće, oslušni, poslušaj sebe. Niz kosu vetar se sliva, kiša ti lice umiva, srce to nešto ti šapuće, što bilo nije, bit će. Oslušni, puška puče, odnese pola jabuke. Oslušni, to se vesele, za nas, za ljubav, za sve. Kada sam rekla da je Kareli u jednom momentu zapevao u jednoj, eto tako, raskošnoj skali, pre svega moram da pomenem motive o kojima Kareli peva. Ono što je mene najviše iznenadilo i što mislim da je najveća vrednost ove zbirke, jesu pesme koje su nastale po uzoru na narodne lirske pesme i u kojima ima dosta elemenata mitskog. Kada sam ja u čudu pitala Karelija odakle to njemu, pa kaže, znaš, ja sam kao mali slušao, tako je moja baka tamo u okolini Niša. Je li tako? Da, da, on, da, ispod Kopavnika, ona je to tamo tako pričala i, kažem, on ima nekoliko pesama koje su po meni zaista najbolje.
ova Abrea, kasnije ću vam je pročitati, mada ja pravo da vam kažem, ja to ne umem ni da pročitam, mislim, ne znam kako bih je pročitala. Hoćeš ti, Nenade? Hvala. Znači, on ima nekoliko tih slojeva koje se naslanjaju na naše mitološke pesme koje ja ne znam odakle to čoveku u 21. veku. Kako je on to negde iznedrio, izneo, odakle. Ajde da čujem. Abre, a bega je nega mečice mile, orao gore razvio krila. Abre, abre, jadno ja. Okolo kruži oko merka, koju će momu s neba da ščepa. Abre, abre, grdna ja. Stušti se u avlije, orao teolije, odneo u visine, a bre, moma sam oteta. Ne kuni ola mečice mila, u krilu ola dobih ja krila, a bre, ubava moma sam sva. Gnezdo sa orlosa svila, orliće malečke dobila, a bre, majčice, letim i ja. Hoćemo još ovo? Ajde, još ja. Može ova je epska pesma, jedina u zbirci. Samo da je nađemo. Ajde, prvo ćemo ovdje jednu tradicionalnu. Sreća slava. Na dan sveti dočekao sam goste, zagrlio moju milu dragu, svi su ljudi dobrodošli na ognjištu i na kućnom pragu. Gori sveća noć i dan, kuća peva i ne spava, a meni je puno srce kad mi kažu: domaćine, srećna slava. Pitaj ljude šta će da popiju, da zameze uz ljutu rakiju. Nek se slavi, neka svako ima, Srbija je zemlja domaćina. Pred ikonom poklonim se, prekrstim se sa tri prsta. Domaćin sam iz Srbije, tako mi Boga i ovoga krsta. Bravo! Pa ću da prepustim posle Zokiju. Ne može, imam je reći. Da, ima. Pošto je malo specifična pesma. To je pesma o travi, Ivi. Ajme, mene je teško, mene je biser voda prozborila, po zlu rana, ljuta rana, ko Đorđija bila. U sanak me, ajme, jadnoj, dobra vila je dojdila, zborila mi, ajme jadnoj, mele mu je trave iva. U gore sam ko Đorđije sa iducima pohodila, tražila je, hvala Bože, ukaze se trava iva. Zemi mene, uberi me, progovori trava iva. Istina je, istina je, da od mrtvih pravim živa. Žao mi je Iva, Ivo travo, srce moje te je ubralo. Do zemljice se savila, Ivi sam se izvinila. U nedraću da te stavim i Đorđija da izbavim. Ivo travo, moje sestro, na srcu ti čuva mesto. Bravo. Tako je to kad imate posla sa umetnicima. Kareli je ovde otišao korak dalje, pa pored ovih pesama koje su inspirisane našom mitologijom, on je vama zapravo pročitao jednu porodičnu pesmu inspirisanu našom pravoslavnom tradicijom. Pored toga, pored tih porodičnih pesama, Kareli ima i pesme koje podsjećaju na himne, na pesme namenjene znamenitim ličnostima, kako iz naše nacionalne istorije, tako i iz savremenog života i sveta sporta. Ima pesma o Jasni Šekarić, o
Ivani Španović, o Novaku Đokoviću, koliko se nekog preskočilo, ja ih baš i ne znam sve najbolje, ali pesme, da, o Emiru Kusturici, tačno divne pesme, ali pesme koje su jako lepe su upravo te koje su obojene našom tradicijom i obojene nasleđem koje mi svi nekako nosimo u sebi, od koji smo odrasli na tom kolubarskom tlu, a to je nasleđe Prvog svetskog rata i te pesme upravo u to kako ih je Kareli zamislio, imaju tu specifičnu i atmosferu i ambijent i sve se to, kažem, i njegova veza sa rodnim krajem, sa zavičajem, sa Trstenicom u kojoj je odrastao, nekako je sve to isprepletano u pesmama koje su inspirisane Kolubarskom bitkom i Prvim svetskim ratom. Kareli, ja bih te zamolila da pročitaš onu pesmu o Prošavini, neka to bude jedna od tih porodičnih pesama, a onda ćemo nakon te da pomenemo, ja ću još vrlo kratko, pesme iz savremenog života, pošto ima i takve. Evo, sad se izvinjavam, to su ženske pesme, ali... Svaki. Možda bi bilo vrši neka dama pročita, ali dođe. Sve su ženski. Dukat. Dimi ga je dukat od srca ukrat. De mi se deo u, u vodenici li je, na žrvanj pa dneo, đavog je odneo. Na dukatu pisaja, nesam se udaja, oca mi davaja, nesam sačuvaja. Dukata ocinog nema, će da me utepa, žrvanj mi je mleo, neko ukleo, dukat mi ocin s vrata oteo. Ne smem ja kući slatka seju, aj duk uzeo, đavog je odneo. E kad si aj duk, oci svrati, dukat, dukat je ocin, ocu mom vrati. E kad si aj duk, razbori ko si, kazuj to oci, pa me zaprosi. Mislila sam više, na prosim. Pesmu Dobar si moj. A dobar si moj. Evo, ova je pesma dobra za recimo neko ko se bavi starogradskom muzikom. A i ova je prosjetna, tako? Da. Ali pošto si spominjala miske, pa sam mislila da. Da, dobro. Dobar si moj. Enoga popa, sveti vodicu, za dugme hvata za slučaj svaki, da crna mačka ne pređe ulicu, čekaju mene teški korac. Cipele glancam, jedne što imam, da mi ih braća da nas ne kradu, jedno mislim, jedino znam, idem ko čovek da prosim vladu. Otac me nije stavi na čelo, šta piješ momče, upita smjelo, ja vašu ćerku u srcu nosim, ja vas ne molim, ali nju prosim. Dobar si momak, varoš te zna, marljiv i odan i častan čovek, srce se cepa, moram da priznam, vodi je, štiti i voli dovek. Evo, sad izvolite. Još kratko. Ja, samo izvolite. Da. Čuli smo nešto od tih mitoloških, patriotskih, zavičajnih pesama, nešto o porodičnih pesama, ali tu jednostavno Kareli ne zna da se zaustavi, on piše i dalje. Mnoge od njegovih pesama su inspirisane savremenim životom, i to pošto smo započeli sa karikaturama i te pesme iz savremenog života se nekako naslanjaju na taj njegov opus, bilo da su muške, bilo da su ženske, idu samo u dva pravca, to je jedan ljubavi, to su ljubavne pesme iz savremenog života, bilo da su muške, bilo da su ženske, Kareli ih deli na muške i ženske, jer su neke čak pisane i u ženskom rodu, i to su jako lepe, a
Ostale pesme su uglavnom satirične. One se naslanjaju na taj, kao što sam već rekla, opus karikatura. I satira je uglavnom usmerena na našu kolubarsku stvarnost, na rad u kombinatu kolubara, odnos ljudi prema radu, odnos ljudi prema novcu, odnos ljudi prema savremenom životu. I kažem, to je taj milje koji je Kareli upoznat i o kome on dosta peva. Kada je reč o ljubavnim pesmama, one zaista podsjećaju na nešto što je pisao, recimo, Bora Đorđević, poznatiji kao Bora Čorba. To su divni ljubavni stihovi. Ukoliko i ima doze erotike, ona je tek u naznakama. Znači, tačno da malo zagolica maštu, da da neku tu notu senzualnu, ali nikako ne prelazi u banalnost, nikako ne prelazi u nešto što je prosto, što je površno. Kažem, još bih izdvojila te satirične pesme inspirisane kolubarom i koju... sa erotskim nazivom. E, može, ona je divna. Mnogo je lepa. Zove se Neizbjeg. Spavala je malo otkrivena na lepoti ostale mi oči. Ruka pođe kao zavedena, ona zove, molim te započni. Nekom silom vođeni, kod majke rođeni, sve sa nas je strast odnela, da prestane, nije htela. Vrhom usne, gde ćeš da te ljubim, da šapućem nešto krajnje nežno, u mraku se moja ruka gubi, jedno mi smo, to je neizbježno. Ja hoću još jedan pasus iz recenzije da pročitam i jednu pesmu i to je od mene za večeras. Bez obzira o čemu Kareli peva, saopštava životne istine koje nas teraju da se zamislimo. Shvata da je život veoma kratak, voli svoje bližnje i Srbiju. Raduje se tuđim uspesima kao svojim i nepokolebljivo istrajava u načelima koje je sam sebi zacrtao. Što bi Kareli rekao, neko bi da bude pun para, neko da mirno spava. Život je stvar izbora, istine i izgovora. Život je partija šaha između hrabrosti i straha. Upravo između hrabrosti i straha je i svet apsurda, pesma koja u mnogome odražava i karikaturu, ali i poetsko stvaralaštvo Nenada Karića Karelija. Zatvoren u svetu apsurda, otišao u preterizam. Glava ko glava luta, prezire primitivizam. Na zidu karikature, surovi svedoci stvarnosti. Plodovi avanture, ubrani od mojih misli. U poplavi apatije, izgovor su demokratije, umovi veliki su shvatili, na vrh koplja je stavili. Ne podcenjujte karikature, neke su krvlju plaćene, britke sablje kulture, pogrešno često su shvaćene. Reči, crte i šale, sa usta osmeh su iskrale, poruke iz Afrikancije, poruke glave tvrdoglave. Sa Karelijem smo već imali uspeha, on je, kao što vidite, jako skroman, ali je i za poeziju dobio nagradu na nedavnom konkursu u Magliću, je li tako bilo? Mrkonjić. Mrkonjić gradu, izvinjavam se. Eto, i to. Hvala. Hvala. Hvala.
jedva čekam. S neba meni baš ništa ne pade, sto me muka do sada pratilo, otišao sam, srce mi propade, svu sam muku dobro preplatio. Rodni kraju, dolazim ti, jedva čekam kad ću stići, da ja kleknem i poljubim moju zemlju na granici. A volim je, Bog nek mi sudi, tamo žive časni, dobri ljudi. Čistu vodu kao biser piju, šta imaju, od nikog ne kriju. Na čelu nikom ne piše, ne piše ko je i šta je, a delo kako god da je, zauvijek za svakim ostaje. I nedelo i delo, živaca dosta se najelo. Iritacija i inspiracija, delo je tvoje ja. Džabe nam tetovaže, glumatanje, blamaže. Delo se ko žig ureže, karakter svoj pokaže. Tu si, nisi, gde si, poveži i podnesi, i normalno i poremećeno, o tebi govori delo. Ja se nadam da vam nije ovo bilo ni malo dosadno. Toliko su lepe pesme da prosto čovjek bi trebao da pročita celu knjigu, a ja bi zamolio autora da kažem samo još nekoliko rečenica o njegovom neobičnom delu koje pored pesama, karikatura, logo i logotipova u posljednje vreme radi. A to su monodrame, to su obrisi za roman i moram da ga pohvalim. Ja sam mu juče dao nekoliko podataka za jednu kafanu u Bukoviku koja se zove Gorski car. Jednu rečenicu, dve. Dok sam stigao kući, pesma me je čekala, ali nije za večerašnju priliku. Pa, Nenade, ja bih voleo da kažeš nešto i o svom radu na monodrami i naravno da završimo priču sa Kolubanom i onim što je obeležilo i izložbu koju smo imali vezano za bitku na Kolubari, gdje je Nenad bio dragi gost i sa svojim karikaturama vezan baš za tu tematiku, oplemenio je i obogatio jednu predivnu izložbu koja je bila opet pod okriljem naše drage večerašnje gošće Jasmine Ivanković u biblioteci Mozarica. Što se tiče monodrama, to sam, ne samo monodrama, tu ima i nekoliko predstava za više glumaca. To sam, eto, nastala jedna pesma, zove se Kako Lubar, Kako Lubar, pročitat ću vam je, koja je bila inspirisana Kolubarskom bitkom. A jedan deo je pisanog teksta je nastao na prvoj izložbi, pa sam je sad nadogradio da to ima više. Radnja se dešava u rovu za vreme nekog primorja, gde jedan srpski ratnik ima svoje kazivanje. Kad bude gotova, ja ću vas pozvati, bit ćete mi dragi gosti, nadam se da ćemo je realizovati. Ovdje treba je moj brat da bude Aca Karić glumac da vam to prezentuje, ali imao nesreću porodici da vas sad s tim ne opterećeš. Evo i pročitat ću neke te rodoljubive na kraju pesme vezane za Kolubaru, za Kolubarsku bitku, ja terete bitku. Znači, ajde, počnemo od Živojina Mišića. Živoji Mišić. U kući Mišića u Struganiku rodi se dete 13. Nebeski srpski vojnik prežive na našu sreću. Darivao je ovom narodu ponos, um i slobodu. Živ je nama Živojin, srpski nebeski vojnik. Strateg, oficir, vojvoda, duša naroda svoga, većeg imala nije, ponos i sin Srbije. Na Ceru i Kolubari, sin muke i seljaka, Kumanovu i Solunu, sa činom generala. I dan danas se slavi iz Mionice dečačić, Srbi se u žuću kunu naroda najboljeg vojvode. Ovo je taj kraj
moje monodrame, inače pesma inspirisana kolubarskom proboju, probojem kolubarske bitke. Vojsko najbolja, odmori se, osvesti se, priberi se. Junaci, za mnom uzoru pokret, ko nije s nama neka je proklet. U Beogradu parada, nek slave, ne umire nada. Ne damo, živi smo, nismo pali, trubo zasviraj, geđo navali. Pomozi Bože, pali, juriš ka kolubari. I ne brinite za živote svoje, oni više ne postoje. Sa zemlje, sa neba, provala oblaka, kiša, poplava srpskih junaka. Uzeli daha, nemaju straha. Navali ura napred, navali geđo na bajonet. Nestajte gromovi, pali, juriš ka kolubari. Neka pobede zvona zvone, Srbija nema bolje sine. Milunka Savić. Od vremena sadašnjeg do kosovskog boja tuklo se, palo je mnogo heroja. Zemlja hrabrih vojnika, ali jedna je heroina. Iz banje tople podno kopalnika, gde bistra protiče Jošanica, sa oca na sina, sa dede na unuka, pominjala se Savić Milunka. I žena, i borac, i dobrovoljac, dobrotvorka i heroina, u miru žena, u ratu heroj, za poštovanje, za ljuti boj. Išla u rat da brata spase, i sve strahote primala nase, o Milunki našoj po svetu čulo se, na kraljevskim dvorovima pričalo se. Milunka, borac, sestra i majka iz Koprivnice podnokopaonika i nek pročita ko za nju ne zna, žena za primer pokolenjima. Evo možda ovo. Samo da dođem i tebe zagrlim. Zemljo što hraniš tolika usta. Zemljo ti moja krvi prepuna potresnih ratova, velikih buna. A šta sam ja pred tobom mali, za one što su živote dali? U ratu, vojniku, miru, sluga, uporno čekam, eno je duga. Dugu vam poklanjam, birajte boju, a ja ću voleti Srbiju svoju. Ajde da vidimo, čekaj, ono kolubaru danas. Možemo da ide sutra, nije čuo sam. Eno je, tiha i nema, kao da hoće da spava. U brda zaljubljena, brda šumadijska, promiče kolubar. Promiče, zatečena od Valjeva donesena, telima ratnih isprana, ratnika isprana, naših i ko zna čijih, odvažna kolubara. Dušmanskim čizmama gažena, gažena i nedogažena, veze tu svoju nit duboko utkanu u duše naše, duše srpske. A sva se sirotinja skupila u crkvi Svetog Dimitrija. I naša i ko zna čija, što položi kosti u bitki kolubarskoj. Pa. Ako hoćete mi, ali bolje da bilja osvira. Sada ćemo jedno malo polce za kraj od mene, kako kaže gospođa Jasmina. To je to. Thank you.
prijatelji, nadam se da ste uživali kao što mi ja uživao večeras. A dok razgledaju Mirjane Đošić oči koje je naslikala ćerke gospodina Đošića, možete da pogledate kako izgledaju ove pesme koje smo večeras s vama predstavili. I ko bude raspoložen, knjiga je na prodaji, 1000 dinara je. Ne morate da žurite, mi smo vam skoro četvrtinu knjige sigurno iščitali. I u ovako jednom prijatnom ambijentu ja bih se još jedanput zahvalio pre svega onoj koja je omogućila da ova knjiga ugleda svjetlost dana, Jasmini Ivković. Našem dragom domaćinu Miloradu Đošiću. I naravno autoru koji je mene u zadnjih mjesec dana potpuno iznenadio, mada nije mi ovaj svet nepoznat, sarađivao sam sa svim njegovim ovim drugarima koje je pominjao, ali ovakav raskošan talenat i ovakve crteže, ovakve pesme, stvarno nikada nisam vidio. Također želim prvo da se zahvalim vama što ste došli, što ste me saslušali, instituciji ili Srpskom kulturnom centru Ćirilica. Ja mnogo volim i trudim se da što više pišem Ćirilicu, u stvari skoro uvek, sem onog tehničkog dela gde pogotovo na ovim modernim uređajima ne možete da izbegnete latinicu. Gospodinu Đošiću, pukovniku avijacije, također mom izdavaču, biblioteki Dimitrije Tucović, s kojom divno sarađujemo već duže vreme i uvek ću se odazvati na vaš poziv. Onda jednom čovjeku koji je tako eto slučajno ušao sticajem okolnosti, tu smo živjeli ceo život jedan pored drugog, a se nikad nismo susreli, eto, desilo se i to nas, mojim sreću, a verujem i Zoranovu. Jedan divan čovjek koji mi je eto i dosta i pomogao i organizaciji ovoga i planiramo, ja mislim da Zoki nema ništa protiv da dalje mi radimo. Eto, 15. će isto ovo što ste vi vidjeti i građani Ljiga. Imamo poziv biblioteke iz Ljiga, a kasnije ću 18. gostovati u Varvarinu. Ako vam se sviđa i ako želite, imate mogućnosti, dajte mi preporuku, ja ću se svakako odazvati. Što se tiče knjige, knjiga jeste 1000 dinara, možda neko misli je mogu, ali deo ide u humanitarne svrhe i uglavnom ja to koristim da bi se oštampala druga knjiga. Jednostavno, eto, ko želi da bude human ili želi da vidi moje pesme, nek se obrati, dobit će. A ko ne može da kupi, nek mi se obrati, ja ću mu pokloniti. Ja bih vam početio, evo, da vas malo pesmu koja je nagrađena, eto, to je prva neka nagrada za ovo pisano stvaralaštvo koje je veto... Izvini, kaže, ali pročitaj ovu kolubarsku satiričnu misu, jednu, ajde, molim. A ne znam da im je odluzno delo. Ne, samo ću ali još. Delta kolubare. Da. Ne, ovo je malo iz savremenog života, tog naše kolubarstva. Od Struganika do Vreoca i do potopljene Gračanice. Samo da je nađen, izvim. To je naša sudbina. Da. Ali bit će bolje. Nadam se. Ja sam pozitivna, uvek sve. Evo. U crnoj rupi. Posao nisam birao, u crnoj rupi studirao. S neba tu svašta pada, Boga moliš da ne stradaš. Da li je crnje, crno, zlato, vrućinčina ili blato, to čudije ispod šlema, tu smo da problema nema. Rudari smo, tehničari, bravari, električari, dispečeri, bagerista, treća smena, muka isto. Zaradi se teško plata, ne vidi se sat od blata, ko doživi, u mir ode, s Bogom kope, zdravo pope. To je ova nagrada. Samo dobio sam nagradu za najromantičniju pesmu. Eto. Ja sam iznenađen, ali
morat ću samo da evo. Kovač. Ako se zaljubim, izvini, nije namjerno. Sa sudbinom se pomiri, jače je to u mene. Kovači sreću bacili, u nedra ti je stavili. Na usnama i nedrima sreća se sreći vrati. Požuri, brzo dođi, tiho na prsti. Sreće kolač odlomi, zaspinu na grudima. Ako se zaljubim, izvini, nije namjer. Sreću sa srcem pomiri, jače to od mene.